Danas sam rešio da vam snimim jedan, pa mogu reći, novitet iz Lidla, barem kod nas u Srbiji. Ovo je akumulatorski pištolj za postavljanje pop nitni, odnosno uređaj za postavljanje slepih zakovica koji radi na bateriji od 20 V i koji ima, verovali ili ne, motor bez četkica, iako je iz zelene serije. Krećemo sa unboxingom i recenzijom. Uživajte. 20V alat na baterije, bez baterije i bez punjača je ovo pakovanje. Model je PAB NSG 20LI A1. Motor bez četkica, po prvi put kod zelene serije. Kapaciteti za nitne su od 2,4 do 6 mm za aluminijumske nitne i od 2,4 do 5 mm za čelične nitne i nitne od inoksa. Potez 25 mm, minimalna distanca od ivice je 26 mm i maksimalna sila vuče je 10 kN. Korisničko uputstvo na nekoliko jezika, pročitajte ga. Vidimo da je fabrika koja proizvodi ovaj alat Compernas. Vidimo nekoliko ovih pakovanja u kutiji, to su pop nitne 4x12, 4x6 i 4x8 mm. I ovde vidimo jedan set od 3 dela ovih usmerivača za nitne, odnosno mlaznica, dizni, kako god. I ovde je sam alat bez baterije i bez punjača. Na alatu možete držati namontiranu bateriju od 8 Ah Smart. Ovde je još jedno mesto za 8 Ah Smart ili 4 klasičnu. Ovde je mesto za brzi punjač od 4,5 ampera. Sa prednje strane alata je ovaj mehanizam. Zatim imamo ovaj deo koji je od aluminijuma. Nigde ne vidimo natpis brushless, ali to se čuje. Ovde sa zadnje strane je spremnik za klinove od pop nitni. I možemo vidjeti da ovde ima jedan mikro prekidač. Vidite, alat ne može raditi dok nije vraćen spremnik. Evo, da demonstriramo. Prekidač ima dva položaja. Prvi položaj je za ekstremno kratke nitne, a kada pritisnete do kraja, onda ima puni hod od 25 mm. Dole je LED radno svetlo, koje ostaje upaljeno još neko vreme. Evo ovde imamo porezane čeljusti i ovde imamo ove kljunove, odnosno završetke ili vodilice za nitne. Ovaj najveći, on je već namontiran na alatu i ovde imamo još 3 manja koja dobijate u pakovanju. Evo, na primjer, ovde sada imate ovaj nastavak za 5 mm nitne i nitna ulazi bez problema. Dakle, na osnovu rečnika trna nitne birate i sam nastavak. Evo, ovde imate sada 6,4 mm onu col nitnu, ona ne može da uđe. Isto tako,
Nemojte stavljati, na primjer, u ovaj umetak za 5 mm nitne 2,4 ili 3 mm, ne ide to tako, morate tačno na osnovu prečnika trna nitne izabrati odgovarajući vrh. Nije tih alat, ali nije ni potrebna zaštita za sluh. Da pogledamo i dimenzije. 30 cm visina sa baterijom 2 Ah je oko 25 cm. Maksimalna širina kućišta je, da vidimo ovde, pa nekih 6,8. Težina alata bez baterije je 1,48 kg, dakle 1,5 kg. Sa baterijom kapaciteta 2 Ah težina je 1924 grama. Da probamo i najveću nitnu koja je preporučena, aluminijumska nitna od 6 mm. Ali pre toga moramo zameniti kljun. Mi su dali u pakovanju, ali za zamenu morat ćete da koristite svoj ključ veličine 12 mm. Sada uzimamo ovaj najveći za nitne do 6 mm. Napominjem do 6, ne preko 6, jer postoje i nitne koje su solovne, koje su 6,4, one ne mogu na ovom alatu. Imamo prvo zaglavljivanje. Hajde da probamo da izvadimo to što je unutra. Znači, skidate ovu rozetnu, zatim skidate ovaj gornji deo, evo ga gde je. Vidite, uzimate ključ 18, držite da vam ne ispadnu čeljusti, verovatno ima unutra, i ima još jedan, evo ga, vidite. Sad je čisto. Prvo ide opruga, pa ovo, pa onda ovo. Na taj način se i menja u čeljusti kad se ističe. Ovo je 17-ica.
Da vidimo možemo li da dovršimo ovo što smo počeli. Izgleda da može. Evo da vidimo kako izgledaju nitne sa gornje i sa donje strane. Ovo je skroz korektno. Morao sam da idem u prodavnicu za još nitniji. 5x18 čelična. Evo, alat radi. Znači, to je samo bio slučaj koji zna da se desi usled nekoliko faktora. Nije to nikakav kvar. Evo, 3 komada. Evo i dole drugog reda. E pa za kraj da napravimo rezime i zaključak u vezi ovog alata. On je kod mene već pa jedno, evo koliko i košta i kad je kupljen, 6.7. A sada je 11. Dobro, hajde 10. Sada je malo iza ponoći kada snimam ovo. Ja sam ovaj alat koristio i probao pre snimanja. Ja mislim da sam jedno, pa da budem iskren, najmanje 150 do 200 nitni sa njim pre snimanja. Uradio, probao alat, sve je bilo ok, ali u videu je zaglavio na jednom mestu. Sreća, otvorio sam. Zašto je to dobro što se desilo u videu? Zato što sam pokazao kako se skida i kako se odglavljuje trn od nitne. Ujedno tako se isto i menjaju čeljusti. Koji je razlog? Može da bude svašta, može da bude prljavština unutra, može da bude oplici od aluminijuma. Zato je dobro da povremeno ovde izduvate kompresorom. Skinite pozadi spremnik i izduvajte slobodno kompresorom, ne podmazujte uopšte ovo unutra, nikako, da ne bi klizala klešta, odnosno kanča. Moja najveća zamerka nije to što se zaglavio. Dobro je što se zaglavio u videu, jer ste vidjeli kako izgleda taj proces. To nije pojava koja znači kvar. Ovo se dešava i na mnogo skupljim alatima. Ovakvi alati iz pro brendova, ja mislim da nisu ispod 600 evra. 600, 700, 800, 900 evra za solo mašine. Ovo košta 52 evra. 53 u stvari. Baterija od 2 amper-časova je po meni sasvim dovoljna za korišćenje ovog alata, nema potrebe za jačom. Cena je odlična, brushless motor što ima to isto odlično.
ali nije performans, već je zeleni par sedi. Nadam se da će performans izbaciti verziju ovakvog alata. Najviše me zasmetalo što ove kljunove nemate gde da držite vi na alatu. Jednostavno mogli su ovde da upuste 3 navoja ili ovde unutra, ovde negde. Nadam se da će to u budućnosti promeniti na modelu A2 ili Performance ako napravi ovakav model. Tako da, to je najveća zamerka. Nije zamerka što se zaglavio. Problem je što, na primjer, vi kada ste negde na terenu, vi morate ovo da držite negde u koferu, da vam budu pri ruci, jer ako koristite neodgovarajuće kljunove, odnosno kljunove koji su većeg prečnika od prečnika koji je predviđen za trnte nitne, onda isto može da dođe do zaglavljenja jer se deformiše unutra nitna. Zanima me, ukoliko vi imate ovaj isti alat, napišite mi kakva su vaše iskustva sa njim, a mi se vidimo idućom prilikom u nekom narednom videu. Do tada pozdrav i ćao!